Pridružimo se. Pomenula si DM i kupovinu seruma i ovo je ono, što si ti javna ličnost sada, slobodno tako da kažemo, je puno baš vremena provodiš. Uf. Na to mi pare najviše idu. Očuvanju. Na to? Na to je u stvari ono na što najviše novac trošiš? Najviše na to potrošim, čak manje na šminku nego na to. Mislim, kad je lepo lice, lepo ti šminka i da stoji. Tako da... Ali da si ti ono sad to kreće od jutra pa do sutra? Da. Noćna, to je jutarnja, dnevna i noćna rutina. Čišćenje lice non stop. Ja ti to sada oduzimam puno vremena ne, ili si... Ne, ali obavezno, kad se probudim i pre spavanja, to je obavezno baš. Znaš kako mi muškarci to malo tardirno zbog znam, to osnovno, znam. I to je to. Ljusi i obriše se peškirom s kojim je brisao gume, eto, to je to. Ali je čistije muško lice nego žensko koje sve stavljaju na sebe, serume, kreme itd. I opet je muško čistije lice. A kako? Ne znam kama. Ne kada obriša u facu sa peškirom koji se brisao. Bolj da ne kažem čime mislim. Ali kako čak, pa vi to obraćate pažnju. Koliko je tebi sada to bitno za posao kojim se baviš, odnosno javno, lično. Po mnogo je to bitno. To mora da bude jedno od osnovnih stvari. Mora da se drži do sebe i da se vodi računa o izgledu, mislim, što se tiče i kilaže i lepote, nazovimo, ali kako se zove, bitno je, veoma je bitno da lepo čovjek izgleda. Ali ti su to nekoj malo opuštenijoj vrsti muzike, tako da u neku ruku mogla bi da bude i neka jača žena. Ako... Pa iskreno kao pa radim na tome da malo ne, koji mi se izbacim. Nego, nije pop sada gde bi baš se očekivalo da je ne. Osoba ženskog. Pa ne, ali uvek odmah budu osobe. Ja, osude, jao je, ima viša kila itd. itd. Ja sam čak imala period kad sam bila baš bucka i to se smaklo. Pa sam krenula da treniram i treniram i dan danas. Baš sam posvećena tome. Tako da, ali u većini slučajeva zapravo ja i čak i nisam našminkana. Meni je totalno, kako se izrazim, prijatno da izađem bez šminke na ulicu, da odem, pređem ceo grad, uzduž i popreko, da izađem bez šminke. Što ima dosta devojaka koji imaju problem da izađu. I kako nemaš trip sada da neko će te primeti i prepoznati? Da, kakve veze ima. Mislim, ako sam baš ekstremno onako, baš... gadna taj dan, fantomka na glavu i kroz ceo grad. Kako kod vas može da bude ekstremno gadna ako ste... Pa ne znam, iskoči koja tačkica na licu, nenaspavana, podočnjaci... A čekaj, to je u stvari ono žensko, kao iskoči jedna bubuljica, sad sam gotova, katastrofa, sam ni na šta ne ličim, neću 3 dana napolje ili... Pa da, fantomka, rešava sve. To je samo bubuljica. Pa dobro, neko to tako gleda, neko ne gleda. Nama je bitno da je lice kao platno belo, čisto, nema nigde. Znači ti imaš sve te pripreme i onda odeš na snimanje spota ili na nastupi, nabaciš hoodie i da. To ti je to. To znači je to. Skroz pul šminka i hoodie. Da. To mi se sviđa, iskreno. Ne, kažem ništa, super. Mislim, meni najjače kad izađem negde u grad, sredim se, nosim haljinu, nosim, lepo izgledam, ali ne, ja moram da ponesem svoj duks da imam preko. Sad kažeš haljina, sad bi ti postoje ono pitanje koliko ti treba da se spremiš, ali ti kada nosiš duks? Mnogo dugo, uvek kasnim. Pre sam bila tim koji je čak pre vremena dođe uvek. Sad šminka i kad se sređujem i kosu kad sređujem, pa jedno moram da rezervišem od 3 sata. 3 sata da se sredi? Pa da. Pa kada nosiš duks i to, sad hoćeš i ješ na nastup? Samo bitno se našminkam nekih pola sata, sati, to je to. Sad vremena da se našminkaš. Pa da. Nije to baš kratak proces. Da, ja sam mislio to kod vas onako vremenu uđe u rutinu da je to brže. Mo ne, pa možda da imam onaj valjak za krećanje pa da... pa da facu Da sredim, to bi išlo već mnogo lakše, ali ne. To su detalji bitni. Nadam se da te nisam smorio. Ma kak. A ti si mene izbombardovala informacijama kojima apsolutno nisam prestao da si u... upućena ili uključena u to. Pa dobro. Svaka čast. Hvala. Ljudi moji, ja sam u šoku, tako da ću tako da odjavim emisiju. Ovo je bila Kali, a mi vidimo se i družimo se drugom prilikom na televiziji se. Pozdrav, ljudi moji.
družimo se.